Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u prvi klip Clash Royale-a. Danas ćemo sakupljati ovaj ovdje chest, tako da možemo da krenemo. Imamo 227 dijamanata, arena 5 smo i level 6. I vidite moj usrani deck, znači nije ni za, da ne kažem šta, znači izgubio sam posljednjih par bitaka. Čekajte da vidimo da je to. Oh my god. Evo vidite, dobro, ovo je 1-0, evo 3-1, 3-1, 3-0, 2-1. Znači 3-0, 1-0. I dobio neki sa Inferno Dragonom, ne znam gdje je. Da li sam ga prošao? Mislim da... Jesam. Tu je bio neki lik sa Inferno Dragonom, uspio sam i... Znači, bilo je nerešeno sa njim. On je, da je znao da ga koristi, znači, tako je mogao da me odere, znači... Znači, evo, ovi koji su imali lavu, znači, tu su me odrali, evo ih. Znači, lik imao Inferno Dragon i Mirror. I on nije znao da koristi ih. Pogledajte dek kako mu je usrano. Znači, da je imao jednog Giant umjesto ovog Baby Dragona. Znači, on bi tako mene odvalio. To bi bilo, znači, Giant, pa Inferno Dragon, pa Mirror, pa to bi bilo kraj svijeta. Znači, idemo. Idemo odmah, znači, ne trošimo vreme. 7. level, naravno, good luck, idemo, znači, ja ovo gubim. Znači, evo ti odmah good game, znači, zato što ću izgubim. Idemo odmah Knight, Spear Goblins, idemo Thanks, bro, hvala ti. Iako ću puknem ko Zep. Da li je pukao Zep? Zašto mi je tako usran internet? My god. Idemo još jedan Knight. Umri. Tako je. O ne, ima Xbox. Ja. Što to mrzim sranje, znači. Tako mi... GG za mene, znači ja ovu partiju gubim i idemo u Inferno Tower na ovo sranje. Jer ne znam šta ću drugo. A što nisi malo levije da se kaže. Da si me aktivirao ovaj King Tower. Ovaj lik, koliko sam meni činio ovaj nazad igra je. Kako si ti uspeo uopšte do 7. levela do majke ti? Kako si došao do 7. levela i to do spell velije? Čekamo 10 eliksira, bacimo Hog Ridera i Mosketara i onda... O, malo sra... Jedi govna. Oh my god. Da ja moram bacati sa druge strane. Još je... Kako ću ja pobiti? Znači, izvinite na covke... Na cujke, znači šta ja da im radim? Nisu moje... Ajo! Kako mi idu na žice ovi minioni. Pukni više. Pukni. Daj bro, će da me odere kut. Još ja mu kažemo, ne znam. Jedi bre, šta je s tobom? Živote, pukao sam kao... Uđeš uništiti taj Xbox. Nemoj da mi ideš na živce više. Šta bismo sad mogli? Double eliksir, znači zasrali smo stvar cijelu, znači ovaj Zep nije ni za 3 stvari, tako da njega više Tako mi je usran internet. Mrzim ga. Šta je bre ovo? Ne, beži od njih, tako je bre. Imamo 2 udarca. 2 udara, bravo. Ne. Kraj. Oh my god. Jednom da je pukao. Joj, živote. Ajmo, ovaj je Japanac, da vidimo šta će da uradimo. Dakle, uzimamo Hog Ridera i
opet me ide na živec, tako da ne vjerujem kako ću da uspemo. Ne znam, nema živaca više za ovo. Bum, ode prva kula. Jako pametno s njegove strane. Tako da, super po mene. Sada Musketar, Knight i Wizard i još si Spear Goblin u napadu. Nadamo se da će da unište. Bacamo zep na ovo sranje malo. Mislim da će uspjeti. Ajmo odmah good game. Idemo na još jedan napad. Znači morat ću ovako da sečem klip zato što ona bitka je ispala, znači 3 minuta. Mogu samo 15 minuta što je poznato po Supercellu i da što sam ušao achievemente. Znači fali nam još od 3, znači fali nam da nabijemo 2 nuba, tako da kao što je bio ovaj što je radio samo sa hatovima. On tu radio samo hatovi challenge. Šta je on radio? Thanks i tebi, hvala ti brate. Hvala ti što mi želiš dobru igru. Yes. Oli. Ja ne mogu ja. Pa kad, odakle ti aj Wizard sad? Brate, imaju svi to sranje, znači, ako mi ide na... Ajde, vatrana, ne sme da mi uni... A da, gotovo. Pa naravno. A s tolike sreće da me zapadne lik sa Ice Wizardom, da ima 12 miliona eliksira i da mi pobaca sve odmah u prvom napadu i izvinite za rečnik. Ajde, pukni, znači... Ne mogu više, ovo je... Bać ti to, Wizarda, mislim, ono. Mislim, kome to još ne treba, mislim. Aj malo i Knighta, šta mu fali, ajde. Ajde njega, bre, ma šta ti fali, bre. Bravo, idite svi na jednog skeletona, je. Glupio je Fire Spirit, da. Oh my god. Neću uspjeti, ovog neću sigurno, tako da možete da premotate tamo na 10. minut. Više ne znam ni šta pričam, tako da nemojte zameriti. Bum. Tako je. Koliko je falilo da umre ovaj đavol. Mrzim ovoga Ice Wizarda. Tako da ću morati da mu konfiskujem dozvolu za led. Da. Bravo, ne, to stvarno super. Još jednog si bacio, bravo dečko. Umri sad. Tako je. Dođi sad ovamo. Tako je. Nemoj nikog zakačit. Dobro je, ne! Kako možda bude dobro, znači... Ne! Dobro je. Bum. Da. Eto ti bum. Sudden death, morning death. Ne, ima mirror leak. Ne. Mrzim mirror. To je najgora karta na svijetu. Zašto sam se tako preznao? Ovdje ima plus 300, tako da će mi biti lako u narednih 15 minuta. I šta je ovaj Hog upravo pokušao za malo da uspe u svojoj nameri. I mini Peka pokušava nešto, pokušava da se pravi važna. Ja ću da se roknem upravo zato što on ide sa vi. Oh my god. Ladno smo pobedili, ljudi. Ne mogu da verujem. Još 3 krune. Ajmo. Sad da pukneš. Good luck.
Good luck još jednom. Thanks, bro. Sada. Bacamo Hoga, bacamo tebe i tebe. Zajedno sve, znači... ne! Da, ljudi, ja sam to danas dobio. Znači, taj Furnace usrani. Da što tako pričam retardirano. Nema veze. Ne. Mora neko ove Fire Spirite da... Dobro je. Jedan je otrčao na Knighta. To baci dok je Knight. Dok je... Oh my god. Ovo je loše. Čekamo eliksir, ljudi, i upravo sam potrošio na Inferno Tower. Teo sam da kažem Inferno Dragon. Ali dobro, mislim, pošto sam ja tu, nema razloga da brigate. Ova Valkyrija bi mogla da mi predstavlja problem da je bacio sa mini pekom. Znači, bio bi užasan problem bi bio, znači... Ne bi znao da se nalazim, bukvalno. Ajmo, držimo ovaj zeb da ga bacimo na tower. To je sad bilo totalno nepotrebno s moje strane. Zašto s moje strane? Sad sam ja to uradio, pa da je s moje strane nepotrebno. Nebitno. Da li će... ne. Znači, da li... Ajde. Vidjet ćemo kasnije da li ovaj lik ima mirror. Zašto sam bacio Inferno? Zašto? Dobro, nek mi uništio hulu. Imamo više vremena da mu osvojimo treći toranj, tako da... To je jako bilo pametno. Mislim, od mene je bilo pametno da stavim tu tako da... Može. Ne. Da sada smo više HP skinuli. Nadam se da će tako i ostati. Neće ostati. Neće. Zašto čuvam ovog Wizarda? Znači nisam ga nijednom u gameu bacio. Lik ima mirror. Ima mirror, znači dokazano je sad. Bacio je, znači, i dve iste karte. Jednu za drugom, znači... My god, ne. Nemoj da, ne. Hnjo. Oh my god, 500 health. Koliko je ovo bilo. Joj. Ajmo. 5. level, može. Good luck. Mislim, može i da nas on pobedi, ali dobro. Hajde, vidjet ćemo za par minuta. Ok, za sada je dobro. Ma de je bre dobro. Ovo sam se sad tako... Nemam reći da opišem svoju glupost, znači... Toliko sam sad... Oh my god... Šta je ovo? Ovi minioni me tako rektuju. Fire Spirits i Knight. Dobre. To. Ne! Daj. Neću uspjeti, znači neću ni da se branim. Eto, pa znao sam. Ajde, idi udari ga, molim te. Dobre. Dobro je, ljudi, znači ispalo sada. Sad još samo neka cool kombinacija i bit će super. Ali mislim da nećemo uspjeti u ovom napadu. Branimo se. Oh my god. Ladno me je pobedio level 5. Nemam živaca više za ovo. Ovo je neka prednost za sada. Evo ga, sad smo dobili Crown Chest. Gotovo. Ok, dobili smo Crown Chest. Ajmo na brzaka da ga otvorimo. Dobro. To je bilo to za ovaj klip. Poz.